Republike Srbije Velimira Ilića. Evo, braćo i sestre, pomaže Bog. Mi smo se dogovorili da ovo napravimo i uz naše prijatelje koje ste čuli, Neđa, Milašina i sve vas. Završili smo ovo kako valja i drago nam je da danas možemo da pustimo u saobraćaj, da proradi autobus i da sva ona obećanja koja smo dali ispunimo. A vama da poručim da tražite još i bit ćemo gostosti da sve što budete želeli budemo ispunili i napravili, završili. Meni je jako žao što je ovaj problem dugo godina bio nerešiv i trudio sam se da ga odmah završimo. A vas molim da nam malo pomognete. Da nam pomognete da moj prijatelj Koštunica i ja dobijemo što više glasova, da Koštunica bude ponovo premijer, da ne bude neka druga ekipa, da ne damo ovu našu prelepu Šumadiju i Srbiju neke đavolje ruke. Prema tome, pomozite i pomozite mom velikom prijatelju Aleksandru Popoviću da bude gradonačelnik Beograda. Jer on bi bio odličan gradonačelnik Beograda i ovi problemi